Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u 12. TV slagalicu ovog 107. ciklusa. Gledajte kvalifikacije za četvrt finale. Imamo odličan takmičar, jedan takav je na plavoj poziciji, Ljubiša Dimitrijević. Dobro večer. Dobro večer. Sedmi put kod nas. Da. Šest pobjeda iza vas. Svaka čast i čestitke. Hvala. Zadovoljni, pretpostavljam, prezadovoljni. Zadovoljni, prezadovoljni. Dobro. Osjeća se malo umor. Umor se osjeća. Dobro, ali imat ćete vremena da se odmorite. Daleko je početak četvrt finala. Želim vam mnogo sreće, iako znam da imate i sreće i znanja i bit ćete dobro večeras. Hvala. Vidimo ko je preko puta vas. Tomislav Vlahović, isto penzioner. Isto penzioner. Došao kod nas na TV slagalicu. Tako je. Kako ste vi? Dobro. Iz Zemuna? Iz Zemuna. Dobro, gledate nas redovno, pretpostavljam. Redovno i došao sam čisto onako da se igramo. Kako je kod kuće? Pa, dobar takmičar kod kuće. Dosta dobro ide, ali vidjet ćemo kako će ovdje biti. Mi smo spremni i krećemo sa prvom igrom, a to je naravno slagalica. I večeras sedmi put će Ljubiša prvi birati slova. Izvolite. Stop, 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 stop. Slova u prvom delu igre su. Top, top. H-U-R-E. Top. G-A. Top, top. Top. Top, Anja. Top. Top. V i vreme. Vreme nam je isteklo, Ljubiša. Reč od 8 slova. 8. Tomislave? Reč od 6 slova. 6. Da čujemo reč, Ljubiša. Ugrevanja. Ugrevanja. Vaša je bila? Regata. Prihvatamo reč. 8 poena za Ljubišu u prvom delu igre. Odlično. Da vidimo da li će Tomislav u drugom delu igre svom osvojiti poena. Izvalite. Stop. Stop. Slova su. Stop. Stop. Inje. Stop. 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 V-O-G-E. Stop. Stop. R-L-Z. Stop. O-J-E. Vreme. Vremena više nema, Tomislave, ovaj put. Nažalost, 6 slova, ogrevi. Vaše bilo, Ljubiša, koliko slova imate? 7. Vi ste bolje da čujemo reč? Teolozi. Teolozi. Odlično, a naša reč ponovo ima 10 slova, jezgrovito. Ali evo odmah šansa za poene. Igra moj broj, a Ljubiša prvi bira zadati. On će biti? Top, top, top. 584, tražimo uz pomoć. Top, top, top. 182, 1, top, 15 top. I 100. Vreme.
Ljubiša ima prednost, izvolite. 100 puta, otvorena zagrada, 8 minus 2, zatvorena zagrada, minus 15, minus 1. Da vidimo Ljubiša, to je to, još 10 poena za vas, a kompjuter do rešenja došao na isti način. Evo prilike za prvih 10 poena, Tomislav, izvolite. Stop, stop. Zadati broj je 202, slično. Da vidimo koje ćemo brojeve koristiti. Stop, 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 stop. Ove, 5, 1, 8, 9, stop. 20 stop. I 50. Vreme. I vreme nam je isteklo, Tomislave, koji broj prijavljate? 203. Nije bilo baš tako lako. 201. I 201. Isto je tako da Tomislav će dati svoju operaciju. Izvolite. Ovako. 9 plus 1 u zagrada. 9 plus 1, zatvorena zagrada, puta 20. Morate da kažete odmah. 20, to je 200... Morate odmah, Tomislave, ne možemo da vam damo više vremena. Plus 5, minus 1, pogrešio sam. Dva puta ste iskoristili broj 1. Dobro. Evo šanse za Ljubišu. 50 puta, otvorena zagrada, 5, minus 1, zatvorena zagrada, plus 9, minus 8. Da, to je 201, 10 poena još za vas. Ako pitrate rešenja, došao ovako, 50 plus u zagradi, 20, minus 1, puta 8. Biće bolje sigurno u našoj trećoj igri korak po korak. Koraci nas dovode do skrivenog pojma. Ljubiša, slušajte prvi. Prvi od 7 glasi. U naslovu je jednog horror filma. Dalje. Tomislave? Ptice. Ne. U poznatoj operi je carska. Palata. Nije. Tomislave? Voda. Ne. Jadran figurativno ima svoju. Šta bi moglo to da bude, Ljubiša? Dalje. Tomislave? Dalje. Njena je boja bela. Nije lađa. Nije. Šta kaže Tomislav? Dalje. Onda idemo dalje. U Smetaninoj operi je prodana. Rećite? Nevesta. Nevesta. Tako je, Ljubiša, nevesta. U indijskoj TV seriji je mala, poslednji korak sinonim je mlada. Evo prvo koraka za vas, Tomislav. Slušajte prvo. Imaju ga aparati. Dalje. Ljubiša? Dalje. Imaju ga lekovi? Upotreba? Ne. Dalje. Može biti za rad? Razmišljate? Dalje.
Uputstvo. Uputstvo, tako je, Ljubiša. 17 poena još za vas. Evo, ostali koraka može biti striktno. Namenjeno je korisniku, može biti za upotrebu. I poslednji korak savjetodavnog je karaktera. Ljubiša, da čujemo prvu kombinaciju. Tref, tref, karo, karo. Jedan znak na mestu. Tref i tri pika. Jedan znak nije na mestu. Herc, tref, herc, herc. Tri na mestu. Herc, tref, herc, skočko. Svi su tu, nađite mesta. Herc, tref, skočko, herc. Još to nije tu. Skočko, tref, herc, herc. Da li je to za 10 poena? Jeste. Obično, Ljubiša. Tomislav, volite vi skočka? Pa onako. Ajmo, bar za 10 poena. Izvolite, da čujemo prvu. Herc, herc. Dva pogođena na mesto. Pik, pik, karo, skočko. Isto. Pik, pik. Tref. Tref. Jedan znak na mesto, pazite se. Pik. Karo. Skočko, skočko. Dva, ali nisam na svom mestu. Pik, skočko. Herc, skočko. Da vidimo. Isto. Imate vremena za poslednji pokušaj. Herc, pik. Tref, skočko. Dva pogođena, jedan na mestu. Da li možete da pokušate, Ljubiš? Pokušat ću. Zvezda, pik, karo, herc. Da vidimo. Za malo. Za malo, Ljubiša. Karo, pik, karo, herc. U ovom drugom delu igre nema poena. Ali sigurno će biti poena u našoj petoj igri, ko zna zna. I evo prvo pitanje od 10. Reči pobeda i poraz su sinonimi, antonimi ili paronimi? Tomislav? Antonimi. Tako je. Na drugo pitanje. Na kojem instrumentu svira Nigel Kennedy? Ponovo Tomislav? Mislim da je violina. Dobro mislite, idemo na treće pitanje. Kako se u računskoj operaciji množenje nazivaju brojevi koji se množe? Zna po struci ekonomista? Tako je. I evo nas kod četvrtog pitanja, ono glasi. Šta je dolama, deo kuće, odeće ili nameštaja? Šta je to, Ljubiša? Odeće. Tako je, deo odeće. Idemo na peto pitanje. Najveći ljudski organ je... Tomislave? Koža. Tako je. I evo nas kod šestog pitanja. Kako se zvala građanska klasa u feudalnom i kapitalističkom poretku? Ljubiša? Aristokratija. Nije. Proletarijat. Ne, buržoazija. Buržoazija. Čiji je književnik Vladislav Reymond? Je sedmo pitanje. Poljski. Osmo pitanje glasi. Krvavi presto je film iz 1957. Poznatog reditelja. Kol Tomislave? Akira Kurosawa. Tako je. Idemo na deveto pitanje. Geografski naziv za grupu ostrova je... Ljubiša? Arhipelag. Tačno. I idemo na poslednje pitanje. Kojim se sportom bavi Amerikanac Dennis Sandgren? Tenis.
Poslednja igra, kao i uvek asocijacije, a Ljubiša će otvoriti prvo polje. U prve asocijacije on bira? A3. A3, sloboda. Kolona A, Užice. Nije. Govor. Morate da otvorite polje. A4. Ogorčena. Govor sam neko pogrešno. Dobro. A2. Žar. Kolona A, borba. Tako je. Probajte konačno, Ljubiš. Dalje. Tomislave. B1. Arena. Borilište. Nije. B2. Meace. Dalje. B3. Lužniki. Stadion. Tako je. Fudbal. Nije. V4. V4 telo. Konačno gladijator. Nije. Tomislav. B3. V3 stilske. Figura. Ne. V2. Vojne. Kolona V, vežbe. Tako je. A konačno? Dalje. Tomislav. G1. Galija. Šta bi moglo da bude? Gladijator. Nije. G2. Čamac. Konačno robovi. Ne. G3. Ručni pogon. Veslanje. Vesla. Tako je. A konačno? Šta bi moglo da bude? Takmičenje. Nije, Ljubiša. Dalje. A vi steklo je vreme sport i rešenje prve asocijacije. Borilački sport, stadion i vežbe su jasne asocijacije za sport i veslanje je vrsta sporta. Tomislav, koje polje birate vi? D1. B1, vrelina. Leto. Tako je. Možda konačno? Odmor. Nije. Nije. Ljubiša? A3. Oblačenje. Kolona A, moda. Nije. A4. Trikotaža. Šta bi moglo da bude? Džemper. Nije. A2. Moljci. Kolona A, odelo. Nije. A1. Garderober. Vuneno, vuna. Nije. V4. Deca. Dalje. Tomislav. V3. Sirena. Šta kažete? Dalje. Ljubiša. V2. Dvojka. Kolona V mala. Tako je. Možda konačno. Konačno. Plaža. Nije. G1. Guja. Zmija. Ne. G2. Kutija. Dalje. G3. Trava. Šta bi moglo to da bude? Dalje, kažete. Ljubiša? G4. Da. Kafa. Kolona G crna. Tako je. Možda konačno. Dalje. Tomislav, vi možda kolonu A ponovno. Šta bi moglo to da bude? Dalje. Ljubiša, vi konačno? Dalje. Rešenje druge asocijacije je haljina. Rešenje kolone A, odeća, leto, mala, crna, konačno, haljina. Odeća, jasna asocijacija, letnja haljina, legendarna, mala, crna, haljina, kokošna je. Pa da pogledamo večerašnji rezultat posle ove 12. epizode TV Slagalice. Ljubiša je osvojio 103 poena, a 59 poena osvojio je Tomislav. Čestitke, Ljubiša. Hvala. 7 pobjeda. Da, opet isti rezultat kao prethodna partija, kao i na početku. Je li to neki znak možda da ste zaokružili celu priču ovde u TV Slagalici? Ali nije gotovo?
Nije, idemo u četiri finale i protivnike se popravi u drugom delu igre. Malo je se zbunio sa onim brojem, vjerojatno je to uticalo na njegov dalji tok igre. Ali želimo sve najbolje u nastavku, pošto će biti plavi takmičar. Da. Imate skoro mjesec dana da se odmorite. Ja se nadam dobro i da budete spremni za četvrt finale 107. ciklusa. I evo, konačno i vi da dobijete knjigu ovdje kod nas u studiju od izdavačke kuće Prometej iz Novog Sada. Dobijete na poklon savremeni srpsko-engleski rečnik i englesko-srpski rečnik autora Danka Šipke. Spremite se, odmorite se i vidimo se onda za mjesec dana. Svako dobro, Ljuša, svaka čast još jednom. Tomislave? Očigledno je trema učinila svoje. Mislim da će sutra biti mnogo bolje. Nadamo se da će sutra biti mnogo bolje. Imali ste mnogo sreće, to bar znamo o vama. Imate dosta sreće i da ste bili baš u sedmoj Ljubišinoj epizodi. Nadam se da će rezultat biti bar duplo. Pa ja mislim da da. Čestitam Ljubiši i želim finale. Dobro. U asocijacijama ovim poslednjim, eto da su možda sedele dve dame ovde kod nas, sigurno bi znala rešenje. Nikako niste mogli da setite haljine. Dobro, zato obratite pažnju sutra i na asocijacije. I želim vam, iako je imate, mnogo sreće sutra. Hvala vam. U takmičenju. Poštovani gledaci, evo, stigli smo do samoga kraja. Naravno i sutra vam zakazujemo sastanak na isto mesto u isto vreme i pozivamo da pogledate naš sadržaj i na ostalim platformama, kao što je, na primer, RTS Planeta. Iako ste propustili neku TV slagalicu, mislim da to već sad dobro znate, možete da pogledate sve naše emisije na našem zvaničnom YouTube kanalu TV Slagalica. Ostanite uz program RTS-a, prijatno večer i doviđenje.